Te, veruj mi, nije normalno. U redu, ša, ja sam shvatio, nisam retardiran. Ne! Ne, jeste prozor. Ja mislim da nije cijel. Otvorio sam prozor pred spavanje nekog prezatvorio. A onda je ona ustala, znam, ustala i vidjela otvorena vrata, ne znam ko. Kada? Ustao i otvorio, jebom ti mate priznoje! To ne znam, ali u pola deset sam za tek otvorena vrata, ja i Boja. Nemoj to da radi. Pre toga ne znam. Kaže on, smeta mu sprej. Smeta mu sprej, ja razumem. Ali ne, kaže smeta mu sprej. Sve njemu smeta, ne smeta mu kurac u dupetu. Smeta mu nos. Ja sam lepo kad i svi otišao sam u WC. Jesam jedan prozor, on sam otišao da spavam, ali bilo je ljudi, bila je palčica i to. I neko je zasipio. Ja sam ustao. Tebe, gdje je spao? Pravo u dvorci. On otvori, ja zatvorim, on ustane, otvori, ja zatvorim. Ne radiš, Zorice, ne, ne, ne. A nemoj, evo. Jesi rekao sad ša da se... Neću više otvarati, ali sad neko može namjerno kome mrzi da otvara prozor. Ne, sad može neko namjerno. Nehumano je, tebi smeta sprej, ali ti jedan ko me smeta sprej, cela soba je prečlađa. Redu, naravno, ja sam za kompromis sve. Ja tebi, ja sam te uredio jedne sekunde. Nisi se uredio, ali ja kad kažem ok, onda u redu. Da, samo ti kažem... Ali ispoštujte i vi mene. Da, ovo je deseti put da sam ti rekao. Deseti put. Ovo je deseti put lepo da mu kažem. Ovo je zatečeno stanje mene i Bojana jutro s njim. Šta lepo da mu se govori, rekao mu se 100 puta. 100 puta i on opet, i opet, i opet. Veći put budio i svi po kamen i u glavu. 50 kamenja, ne mogu nas kazniti svih 50. Ako je 8 otvorio, onda jebi ga. A pre toga nije. Svi po kamen, stavimo ga u glavu. Viš kako će... A znaš šta mi kaže, sve prskaju. Ja nisam otvarao vrat. Jesi, juče i preključe, evo jesi. Ne znam, ja sam te vidio više. I rekao si da ti smeta njegovi netino mi šivan. Nisam sinoć. Nisam sinoć. Idi sad sipaj. Ne, ti si spavao, pa se ja otvorio. Ne, vidio. Koja je spuštao, mi šivan? Ako je ustao u 8, onda okej.